Tokom prethodna dva meseca menadžment informatike proglašavan je za kriminogen, a odluka o racionalizaciji poslovanja nezakonita, navodi Treća Srbija, dodajući da su organizovanjem političkih protesta vršeni direktni pritisci na nadležne organe da odluku o racionalizaciji proglase nezakonitom. Da se nadam da je to sad konačno završeno, imajući u vidu da je odlukom drugostepenog organa inspekcije rada utvrđeno da rukovodstvo informatike nije prekršilo ni jedan pravilnik, ni jedan zakon prilikom racionalizacije poslovanja i proglašavanja tehnološkog viška. Imajući u vidu sve to, ja kao predsednik Treće Srbije, stranke koja je takođe bila na udaru negativne kampanje, smatram da svi od sada treba da se ponašaju onako kao što se ponašala Treća Srbija, to je da ne politizuju nešto što nije za politizaciju. U Trećoj Srbiji još dodaju da svaki naredni pritisak neće pomoći i da je ova organizacija sve ovo vreme bila na tapetu neviđene negativne kampanje, ali da kao takva nije pribegavala pritiscima na institucije. U saopštenju Treće Srbije stoji da će Srbija zbog prethodnih decenija lošeg vršenja vlasti morati da racionalizuje većinu javnih i javno-komunalnih sistema, te da se ova organizacija svakako zalaže da sve protekne kroz socijalni dijalog i da se maksimalno izbegne politizacija ovakvih slučajeva.